bilo je puno, ja uzao nama razpiletinje i malo svi jel. Znači, ćemo smrdit na bijeli luk. A je, boli me. Baš, hvala. To je i onu noć kad sam ja jeo luk sa makaronama. Je to isto ovako bilo? Ne, ti si jeo sam luk. Ali jednu šniku luka je zbio. Naš magalan. Ali je stvarno dobra pasta. Mm-hmm. Ja danas pastu ovu, goveđu i ono, goveđu smovinu i bile neke peciva, neke lepine domaće. Mata, jesi gladan? Što, jesi bolestan? Jesi to bolestan? Jesi bolestan? Aha, je kontar, ako nisam da nije bolestan. Kako jed... Ti ništa ne znaš iskreno. Ti jedeš, druže. Sve.